I košarkaški klub Feniks iz Bačke Palanke nastavlja pripreme za novu sezonu i to na renoviranim košarkaškim terenima, a tamo je naš Miroslav Karanović. Miroslave, dobro jutro još jednom. Evo, nas baš zanima da li ti igraš košarku ili ćeš možda sad baš da se okušaš s obzirom da je trening u toku. I da li dečaci i devojčice koji žele da se bave košarkom mogu da se priključe timu? Naravno, Jovana, dečaci i devojčice su uvek dobro došli, dovoljno da dođu na jedan od treninga, da probaju i naravno da ostanu ovde. Što se mene tiče, rekreativno da, da sam se profesionalno bavio košarkom, možda bih bio malo viši, ali ovde su Uroš i Stefan, prekinuli smo ih, pa će da nam kažu nešto za RTV. Dakle, koliko dugo trenirate, nova podloga, novi teren je ono što vas je dočekalo u ovoj novoj sezoni? Pa ja treniram tri godine, ovo leto puni se tri godine. Što se tiče ove podloge, prvi put sam na njoj i brzo sam se navikao na njoj i super je. E, a imate i značajne uspehe, je li tako? Pa da. Bili smo prvaci Vojvodine i prvaci letnje lige. Odlično. Kako je na novoj podlozi, na novom terenu? Pa malo je tlona, ali privikao sam se brzo. Hvala vam, momci. Nastavite sa treningom. Ovde je Tomislav Đuretić, trener košarkaša Feniksa. Tomo, dobro jutro. Prvo, čestitke povodom 15-godišnjice postojanja kluba. Dobro jutro s vama i vašim gledalacima. Hvala na čestitkama. Da, naš klub postoji 15 godina i možemo da se pohvalimo da smo u prošloj sezoni imali puno uspeha. Jedna ekipa, to je mini basket ekipa, bila je prvak mini basketa Novog Sada, samim time plasirala se na završni turnir Košarkaškog saveza Vojvodine. Mi smo bili organizatori tog turnira i na tom turniru smo osvojili prvo mesto. Takođe mogu da se pohvalim da smo u letnjoj ligi osvojili dve zlatne medalje sa kategorijama 2010 i 2008 i da je naša ekipa 2009. godište uspela da se plasira na završni turnir Košarkaškog saveza Vojvodine. Šta reći dalje? Posle tako uspešne sezone napravili smo pauzu kao i svake godine, mesec jul za pauzu, da se svi malo odmirimo, malo regenerišemo, skupimo energiju, napunimo baterije za novu sezonu. I u avgustu smo počeli sa treninzima. Naravno, dočekala nas je nova podloga na rekreacionom centru. Ovim putem bih hteo da se zahvalim pokrajinskom sekretarijatu za sport i omladinu kao i lokalnoj samoupravi, što je svima nama koje se bavimo decom, a i rekreativcima kojih je u večernjim poslijepodnevnim časovima puno ovde, omogućeno da kvalitetnije i bolje mogu da provedu svoje vreme. E sad, od nove sezone očekivanja da zadržite onaj raniji uspeh ili da budete još bolji? Pa naravno, uvek je teže odbraniti nego osvajati. Pokušavamo, svako jutro smo ovde na rekreacionom centru, radimo vredno, marljivo i nadamo se da ćemo biti bar isto uspešni ove sezone kao i prošle. Da, volimo da favorizujemo sport, naravno, zdrav način života. Ne bili smo što veći broj mladih odvojili od kompjutera. Koliko su uopšte zainteresovani za košarku? Znamo da je Bačka Palanka zaista sportski grad. Jeste, Bačka Palanka je sportski grad, ima puno disciplina kojim se deca mogu baviti. Imamo puno zainteresovanih deca za košarku. Prošle godine smo imali 5 selekcija u takmičenju. Ove godine planiramo isto sa 5 selekcija da uđemo u takmičenje, tako da zainteresovanost dece za košarku je veoma velika, a ne samo košarka, već samo sport deci daje mogućnost da se socijalizuju bolje, da steknu radne navike, da nauče nešto, da ako izgube ne padnu, da nastave da se bore, ako pobede, da ne polete, da nastave da se rade. Sport je za mene škola života koja ih uči kako da se ponašaju u životu, a ne samo sport kao sport. Naravno, tu smo da ako neko dete vidimo da je jako talentovano i da može da napreduje, da ga usmerimo ka nekim profesionalnim i boljim klubovima. Da, Jovana iz studija je pitala da li dečaci i devojčice koji žele da se bave košarkom mogu da se priključe. Ja sam rekao da, jer znam da mogu. Da, imamo i dečaki i devojčice u selektivnom pogonu. Tako da svi zainteresovani koji misle da mogu, koji žele da se bave košarkom, mogu da nas nađu svako prepodne ovde na rekreacionom centru.
Hvala puno. Hvala lepo. Tomislav Đuretić, trener košarkaškog kluba Feniks, govorio je za jutarnji program. Jovana, Dragane, toliko za ovaj četvrtak. Vidimo se naredne nedelje u jutarnjima, vidimo se i nešto ranije u drugim našim informativnim emisijama. Upravo naravno, tako, Miki, vidimo se, to je najbitnije. Tako je, hvala ti, Miki, na ovom javljanju i samo sportski. Neka bude i ovaj dan i cela sezona.